susjed misli da si slonić, da se organizam brže hladi, da svi zajebavaju. Izvolite, što su velika uha? Velika uha služe da bolje čuješ. Možda, možda organ, imaš veliko i malo uho, znaš. Imaš A, B, C, D. Imaš malo i veliko uho. Ševa nam vama je da odgovorite. Izvolite, odgovorite, momci su vaši. Ja bih rekao... Ševa, traži pomoć publike, evo, upustit ćemo telefon, može? Može. Tražim pomoć od naših gledalaca, od publike. Halo. Dobro večer. Dobar večer. Ševa, ja mislim da je odgovor D. Ne bih rekao to. Ja bih rekao da je po D. Po D je rekao? Da. Moj točan odgovor. Ne, Ševa, nemojte žuriti pažljivo. Ma ja sam rekao, ja ne bežim od toga. Ajmo drugo. Halo. Halo. Čujemo vas, možete. Ševa. Slušam. Ja mislim da je po da. Za ko je to rekao? Ivona. Koja je Ivona? Jedan put smo razgovarali, ja i preko mobitela. Aha. Sa premude. Onda je dobro, nego... Ševa, ne žuri. Ne žuri. Ja sam rekao svoje mišljenje. Ne žuri, rađe po polovi, zovi, imaš vremena. Je dosta glasno čuješ? Tu je lova u pitanju, nije to. Snimite. Halo. Halo. Čujemo vas. Čuo sam tebi. Čujemo vas, izvolite. Izvolite pomoć. Ševa je tu. Noć se u pitanju. Halo? Čujemo vas. Halo? Čujemo, izvolite. Ševa? Pomoć, da. Izvolite Ševa. Ševa, sigurno, ja sam siguran 99,6% da je pod B. To je malo nezgodno. Ne, ja, moje mišljenje je pod B. Ševa, ti pažljivo. Traži pomoć. Neću tražit nikakvu pomoć. Ne možeš ti tako milion se... Zovi pomoć. Ajde, onda ću... Halo, čujemo vas. Pa Ševa, nemoj da te svi zajebavaju tako. Steraj svih u kure. Ševa, ne slušaj, dobročinitelji nisu... Ševa, poteraj starika u pičku materiju. U ovaj u pitanju. Pusti njega. Ševa, ko jebe starika? Onda sjedi tu na stolcu i ovi se zamislio. Nije tako jednostavno lovu dobiti. Izvolite Ševa, tražite pomoć. Pusti njega što priča, taj ti neće da pomogne. On bi uzeo lovu, a ne bi ništa rekao. E, ne možeš. Treba imati brzi prst, pa sjesti na stolac. On to ne može nikad, izvolite, tražite pomoć. Dobro jutro. Dobro večer. Dobro večer. Ovdje gospodin radi Jurkić Pjađa. Evo, gospodine Jurkiću, pomozite gospodinu Ševi. Ja mislim da. Dobro večer, izvolite. Ja mislim da je pod C. Gospodine Ševa, pažljivo, i opet svoje mišljenje, možda ti neko i ne krivo, da se premašiš, pozorno, pažljivo odgovori. Jer pitanje su novci, to je lova. Jer ne bi došli da nešto zaradi, teško je na stole sjesti, jer si najbrži prst imao. Halo? Dobro jutro, izvolite. Pomoć. Halo? Halo? Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko novaca se daje? A gospodine, daje se milion, ali se dobiva u eurima. Koliko je to kuna, molim vas? Gospodine, milion kuna. A pretvara se u eure. Pa to je onda puno novaca. Pa mi u vreći dajemo na banku, ništa ne sjeda. To je samo preko ramena i doma. Nema banka ništa, samo u vreći se dobiva.
Dobro jutro, pomoć. Halo. Halo. Čujemo se, pomoć. Izvolite, Ševa. Halo. Javisiš? Zrećene su. Znako. Slušam. Jel čujete? Čujem. Ja mislim da vas je voditelj u zabudu doveo. Gospodine Ševa, nemojte slušati, svi se zezaju novci u pitanju. Gledajte ti, nije pomogao, u zabute on drži, vi ste na stolcu, novci u pitanju. Nije lako vreću novaca našiti. Izvolite, tražite pomoć. Dobro jutro. Dobro jutro. Čujemo vas. Ševa. Slušam. Pa ako ti ne znaš zašto služe velika uha, ko to zna? Pa zato sam rekao, ode. Ševa ne žuri. Ma ja motor, pomoć traži. Ševa. Lako je reći, ali teško je novce dobiti. Dobro jutro, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Halo. Čujemo vas. Ti glati. Kome to kažete da je glavati? De. Čujemo vas. De. Traži pomoć. Izvolite, gospodine Ševa, tražite pomoć. Koga da tražim pomoć? Prijateljstvo. Pa oni znaju. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine Ševa, ovdje je Mirko Mijović. Kako vam mogu pomoći, molim vas? Zadar. Ja bih vas zamolio, ako znate, poda da čuješ poštara kad donese penziju, da se organizam... Ko se donese, molim vas? Sluši, sluh, hladi, kaj, da se brže hladi. Zvolite, vi ste dobili vezu. Da susedi misle pod B da si slonić i pod D da te svi zajebavaju. Jel se čujemo? Čujete, gospodine Mijočiću. Čujemo. Slušaj, ako misliš da je odgovor B... Zajebavaju te, odgovor ti je C, slon ti ima velika uha da bi se hladil, znaš. I nemoj im nasjedat na fore, ako misliš lovu uzeti, onda odgovor ti je C. Ja se izvinjavam, moje pode, to je... Draga gospodo, izvolite Ševa, tražite pomoć, nemojte žuriti, pozorno traži gledateljstvo. Gledateljstvo zna, ima dobrih namjera, ima i loših. Nemojte sve, i opet svojim mislima zaključite, ima gledatelja da se vara, jer nekome je krivo da ste lovu odnijeti. Izvolite, na vezi ste. Halo. Čujemo. Halo. Čujem vas. Pustite. Izvolite še i pomozite. Grbavi. Halo. Izvolite. Da vam pročitamo. Daj pročite. Da čuješ poštara kad poda. Da čuješ poštara kad donosi penziju, da se organizam... Pod B da se usudi misle da si slonić, pod C da se organizam da brže hladi i D da te svi zajebavaju. Pomoć se traži. Može polapalo. Izvolite polapalo. Gospodine Ševa, izvolite polapalo. Onda ću... Izvolite. A, B, C i D. Znači, ostao si na A i B. Sad je na tebi, evo, ili da, pomoć, da pomoć. Nemoj žuriti, ja te molim, ne žurite, u pitanju se novci. Lako je točan, jer ćeš ozbiljati novaca. Traži gledateljstvo,
Oni znaju. Pa traži graditeljstvo, ne može žuriti, imaš kada. A kako vam tražilo graditeljstvo? Traži pomoć. Traži. Publiku tražim. Jasno. Za pomoć, ako može. Halo. Ako su zainteresirani. Halo. Čujemo vas, izvolite, Ševa je tu i traži pomoć vaš. Halo. Čujemo vas. Ja mislim da se Slonić. Gospodine Ševa, ne žurite, ne vjerujte, jope vi razmislite. Ne, ja sam, gospodine, ja se izvinjavam, ali moje je da te svi zajebavaju. Vi rečite, a ja bi još jednog nazvao. Da. I onda ćemo, imate još jedan telefon iskoristiti i onda vaše, dobro. Što ćete zaključiti? Neka odgovori na pitanje. Izvolite. Po da ili de? Po de je moj tačan odgovor. I pročitajte konačni odgovor kako ste odgovorili. Stavi zeleno. Evo.